И посмотрим, мои алло. Добро пришли у нас на канал. Ведем клипу. Вот вам кажем. Све, что треба, что стичу крок река, четвертый сезон. Эво су участници. Evo ga. Fali nam deseti. Znači, prvi je Šmirko, server broj je Gajbo Gamer, Blue Dragon Boy X Čomla, PC Gamer, Manuel The Gamer 1.1, Minka Craft, Matke, MCC i Bad Boys, tako nam fali jedan. I ko hoće se prijavi na kukuca hashtag hashtag krok rek četvrta sezona u komentare i da on će i ko ima najviše suba, znači može tu da dođe i Srbima, tako da to meni isto. Da. I ono sad baš nije, više nije bitno. Znači, aplikacija je Blockman Multiplayer. Možete samo ukucati i Multiplayer Master i odmah pored je Blockman. Znači, ova je aplikacija jako dobra za tablet je i za telefon, tako da verzija je 0.16.1. Ja sam već sve pripremio, tako da evo ga. Znači, minecraft p i sačekate. I uđete. I ova verzija, najnovija 0.16.1. Znači, ako ste mislili da u Blockman ne može stati, isto kao Multiplayer Master može stati samo 6 igrača i manje. Da, to nije istina. Kad stavim ovdje tablet, pogledajte sad moj Wi-Fi, vidite kako jači. To je odmah pored mene, tu ga stavim i to je to, on ima jačije. Evo kao i sad. Lijepo stavim za 6 igrača, za 10 igrača. Vidite. Za 10 igrača. I da. To je to, tube je survival, users to ne znam šta je. Password će biti 2 2 2 2 4 dvojke je password. I da, vidimo se u narodnom klipu, a do tada pozdrav i ta će biti klip. Da, uđete na krokodak i tada krećemo.